Pozdrav svima, dobrodošli u još jednom epizodu Start 501 podcasta, pričam o uspehu i uopšte ljudima koji se bave cool stvarima. Danas imam jedno veliko zadovoljstvo da ugostim legendarnog novinara i autora emisije, sada konkretno u formi podcasta, u pitanju je Đuro Svilar, tako da Đuro, dobrodošao. Hvala ti puno na ovim lepim rečima, bolje te našao. Kažem je za početak ovo da kažem što je aktualno, prebacio si se, da kažem, iz radio forme u podcast. Kako ide ta tranzicija? Pa znaš šta, ja sam pokušao da to ostane radio koji će samo da ima kamere svoje, ali ne baš to tako. Zamišljeno je kao televizijska emisija koja bi imala neku svoju bazičnu radio formu u smislu da to što je postojalo od 2003. pa do dana današnjeg, to je do kad Željko Mitrović nije kupio Radio Lagunu i ukinuo sve moguće što se može čuti na njoj. Zamišljeno je tako da ljudi postavljaju pitanje, da su meni faktički slušalci urednici emisije, a ja samo da sam neka vrsta modulatora i da im pomažem u tome da dođemo do rešenja. Ali TV forma je malo zahtevnija, zato što naravno u svu tu priču moraš da imaš i video koji će da pokrije nekad suoparnu i dosadnu priču, ali i dalje je forsiran, dakle, pitanja gledalaca, u ovom sad slučaju su gledalci, više slušalci. Ali otprilike ostalo je ista forma, dakle, pitanje je odgovor, to jest problem, rešenje problema. Da, dakle, nije... suštinska je isto, da. Isto je ostalo, ali nakon evo koliko godina rada na televiziji i dalje sam pri onoj tvrdnji što sam oduvek govorio, a to je da je radio najlepši medij za baviti se novinarstvom. Nažalost, on je u Srbiji izumro, bukvalno izumro, dakle nešto još postoje ti obrisi na Radio Beogradu, ali to je slušalačka publika koja je sve manja. Ja mislim da to polako ljudi izumiru i kao što je radio izumiru i oni koji slušaju radio, koji su ga slušali na onaj način koji se slušao pre 10, 15, 20, 25 godina. Tako da, eto, to ti je prilike sudbina, nažalost, radija. Nadam se da će to jednog dana promeniti. Ne znam, ja mislim da će se taj radio vratiti. Mislim, ne znam svako od nas, ali mislim, vidim da su te neke svetske tendencije da je radio ono mediji koji se, da kažem, najlakše konzumira i onda se vraća sad, ne znam da li u formi podcasta ili nečega, ali mislim da je taj audio format će se vratiti. Pa znaš kako, evo, ja recimo, nas kad su uveravali zašto radio ne sme više da bude toliko govornog segmenta, uvek je bila ona priča o tom famoznom kloku ili ti satu, gde ti u tih sat vremena moraš da imaš najviše muzike i da daš od neke tri osnovne informacije u tih sat vremena na 15 minuta, a to je vremenska prognoza, eventualno neka vest udarna koja je u dve rečenice i neku zanimljivost ili tome slično. I 90% slušalaca radija je upravo oni ljudi koji voze automobile, a u današnje vreme u suštini ti sat vremena najmanje provedeš u automobilu koliko ideš sa njim na posao ili nebitno ako se voziš autobusom, opet imaš slušalice u ušima i opet si pri radiju. Dakle, slažem se ja s tobom da će radio imati svoj comeback u nekom možda drugačijem formatu, ali definitivno mislim da radio ima neku budućnost. Sad, koliko u Srbiji to ostaje se vidi. Evo sad su raspisali konkurs za frekvencije, za četiri nacionalne frekvencije i za radio. Mislim da su nacionalne frekvencije za radio. Da li će tu biti neka radiostanica koja će imati opet kritički osvrt prema stvarnosti ili će biti deo ove priče koja je uljuljkana u sve ostale radiostanice, to sad ostaje da se vidi. Ali ako posmatramo to u domenu televizije i toga da se ne raspisuje peta frekvencija koja je već 10 godina slobodna, koja je TV-avala izgubila, onda ja sumnjam da će tu biti to prozor u neko slobodno novinarstvo i na radiju. Da. A koliko ti, na primjer, s jedne strane, da kažem, ovaj TV format, uslovno rečeno slika, pomogla da se, da kažem, bolje predstave ti problemi građana, u smislu da ima taj vizualni moment?
Pomaže, ali i dalje se ne hendikepiram zato što se podcast se snima. Dakle, on nije nešto što je direktno. Ljudi su navikli, ja sam radijsku emisiju imao svakodnevno i to svakodnevno sat vremena. I to je prosto bilo nešto što ako ne ukačiš ponedeljkom, sigurno ćeš sredom ukačiti. Dakle, nije, znaš, imao si saznanje kao slušalac da je to tu svakog jutra u isto vreme i to uživo. Tako da, s jedne strane, slika daje dosta, ali s druge strane, to što ne ide uživo, to je, prilično sam hendikepiran, zato što ljudi prosto, ne mogu ja sad, ako vozim automobil, uočim neki problem, ja to sad da zapišem, pa pišem mail. Mislim, faktički, ja sam sad u ovom podcastu sam na neki način osuđen na mailove i na poruke ljudi. Dakle, da li je to kroz Viber, da li je to kroz email poruku ili kroz druge mreže, nebitno je, ali uglavnom osuđen sam na to da ljudi šalju. Doduše, sad je mnogo lakše što se tiče tih videozapisa, zato što sad je svako maltene može biti novinar na terenu, uzmeš mobilni telefon. Sve je live, da. Tako je, da. Tako da s te strane je lakše zato što ljudi snime problem i onda maltene su oni moji saradnici na terenu, tako da to mi olakšava, ali kažem, to što ne ide uživo, to je hendikep na neki način, tako da možda u nekoj budućnosti, pošto i sam studio televizijski, će se to preseliti u neku live formu. Kada, gde, vidjet ćemo, ali uglavnom to je neki moja želja. Ajde, nije plan, već želja. Pošto planirati ovdje, to je prosto nemoguće. To zavisi od hiljadu stvari. Da, to je prava formulacija. Da, da. A kaži mi, rekao si 2003. je krenula ta, da kažemo sad već, mogu slobodno kažem, legendarna emisija. Kako je došlo uopšte do formiranja te priče? Ko su ti bili neki, da kažem, ko ti je bila neka inspiracija? Da li su to ono legendarni što ih stalno spominju, Đoko Vještica i tako ta stara ekipa? Pa da, mene su nazivali kao moderni Đoko Vještica, ali ja mislim da je Đoko neprevaziđen zato što, doduše, on je funkcionisao u jednom drugačijem sistemu gde je bilo manje radio stanica, gde je on radio u jednoj gradskoj radiostanici kakav je Studio B, koji je sam po sebi bio institucija i on je bio zamišljen kao neki korektiv beogradske javnosti, to jest onoga što radi beogradska vlast. Tako da je Đoko imao tu prednost u odnosu na mene zato što je bio na neki način, ajde da kažem, jedini, ali ono što mene i njega vezuje takođe i to ličko poreklo, tako da mi se ne mirimo sa stvarima onakvim kako jesem, grešimo, nešto se bunimo i hoćemo da popravljamo. Tako da s te strane jeste mi on na neki način bio uzor, ali sama ideja o nastanku emisije je bilo potpuno nešto što... Ja sam 98. počeo da radim na Naksi radio i tamo sam sreo ljude sa kojima dan danas sa nekima i radimo sad i na televiziji Nova S. Jedan od njih je Bane Rajičević koji radi sa Ivanom Ivanovićem. Dakle, Bane je u suštini bio taj koji je pronikao moje interesovanje, to jest na neki način je me gurnuo u tu priču da krenem sam sa svojom emisijom. Tad se zvala Pitajte Đuru. On ne zna, ali zna ko zna. Da, to je legendarni slogan. Da, da. I onda je bukvalno bilo, znači, kažem, mi smo se već znali od 98. do 2003. Znači, 5 godina smo sa nekim prekidima zajedno i radili na istim radiostanicama. Tako da je on mene upoznao šta je moj neki džir u smislu šta meni, koje teme leže i samo jedan dan rekao ajde dosta sa tim jutrom, pošto su mi kad je otvorena Ideja FM se zvao radio, Olivera, velika Mo, ne znam, oni stariji koji su slušali Pingvin znaju ko je ona, nas dvoje smo krenuli da vodimo jutarnji program zajedno, bili smo prvi glasovi na toj radiostanici i onda zajedno smo vodili od početka, od otvaranja radiostanice, mislim to je bilo 2002. ili 2003. tako nešto, vodili smo zajedno taj jutarnji program. Onda je Bane rekao, ajde probaj nešto sam. I onda on je napravio bukvalno špicu. Napravio radijsku špicu i rekao, seo sa one druge strane stakla za tonski mix pult i rekao, ajde ideš u program. Ja ne sam pojma šta, ti normalno idem u program, šta je priča. Kaže on, aj, čućeš. I pustio je, eto, tako je emisija krenula, pustio je špicu koju je snimio veče pre toga i ja kad sam čuo špicu,
Meni je odmah ukočilo, to je bilo ono, Đuro, meni curi voda odavde, ne znam, više se nećem, imam negdje i sačuvam tu prvu špicu. Samo je krenulo, sećam se, tad su bili aktualni problemi oko pasa lutalice i to, bilo ih strašno puno po Beogradu, dakle, da, to je na sve strane. Napadali ljude, sve sam stano. E sad, znaš, tu uvek imaš ono, svaki problem ima dve strane medalje, jedna strana medalje je nebriga grada i što je dopustio da ti psi idu na sve strane i onda s druge strane imao si ljude koji su bili zaštitari, takozvani, koji su štitili prava životinja u suštini, a besomučno su ih ubijali, jer drugačije očigledno nisu znali da reši taj problem. I tako je krenulo, znaš, to se sećam. Ljudi su počeli da mi se javljaju iz Australije. Dakle, još ono SMS-ove sam dobio iz Australije, kako je to kod njih rešio naši ljudi, pa ne znam, iz Kanade. Tako je krenulo i onda je ono, ja sam počeo da zovem ljude koji su u vlasti Beogradskoj, da ih zovem u goste, da im, ne da ih zovem da bi ih ja kritikao radi njihove političke pripadnosti, nego da ih zovem da bi rješavali probleme. I oni su to prilično prihvatili, shvatili su šta hoću u stvari, ne da ih kritikujem kao neki opozicioni novinar ili nemam pojma, to nikad sebe nisam ni smatrao, već daj da zajednički rešavamo probleme. Da, kao to što si rekao inicijalno, korektiv da budeš tu, ono, skona između građana. Mislim, u suštini osnovna funkcija svakog novinara bi trebalo da bude korektiv javnosti. Sad, u svom domenu za nešto se profilišeš, pa ti više leže neke teme nego druge, ali otprilike to i jeste osnovna funkcija novinarstva, korektiv javnosti. Nebitno ko je na vlasti, ti si večito taj koji će da kritikuje, ne radi kritike, već radi rešenja. Dakle, to je neki moja neka ono, bila ideja vodilja. Da. To mi je super što si spomenuo, u smislu kako je krenulo do toga, jer to mi je, da kažem, jedan od light motiva podcasta, možda se zove start, u smislu samo krenut. Pa da. I to mi je dobra stvar što si spomenuo, jer bukvalno ono, imao si samo taj džingl i ono što kada, ono, usput si hvatao šta kako, nisi se opteretio time, u smislu sad, ne znam, savršeno ovo, ono, analize, ove, one, nego ono, jednostavno je došlo to, taj pravo. Ne, ali opet kažem, Bana je taj koji je prosto video šta meni leži i on je znao da će to da uspe. Da. I onda šta se desilo sutradan, taj dan je bilo ono pozivi bez ikakve najave, bez ičega. Da. I onda sutradan niko živ ne zove, našalju poruke. I onda Bane, naravno, kakav je, on dođe, digne one reglere, dođe s druge strane, uđe sa mnom u gluvu sobu i kaže, ok, nećete zovete Đuro, sad ćemo čitamo telefonski imenik. I onda ludak uzme i okrene i krene da čita telefonski imenik sa brojevima telefona. Kaže, ako vam je ovo zanimljivije od toga da postavljate pitanje, rešavate probleme u gradu, onda u redu. I onda naravno i to je krenulo da zvali telefon. I onda posto ga više nije ni stalo. I onda nakon ideje sam prešao na nacionalnu frekvenciju Radio Indeks. E, onda su se problemi, znaš, ono, nije više bila beogradska regija, nego čitava Srbija. Tako da, onda opet do kraja Indeksa, dok nisu došli neki drugi ljudi da kupe, to jest da ga unište i Indeks radio, tako da nekako sam uvijek išao od početka do kraja, do zatvaranja radio stanice. Do Fajronta. Do Fajronta, bukvalno, ono, tako je bilo i sa Lagunom, nažalost. Dobra radio stanica, dobra ekipa, okupljena, dosta dobrih emisija autorskih, muzika odlična. Dakle, neki miks, imao si malo Radio Beograda u toj stanici, imao si nekadašnjeg Pingvina, imao si 202-ke, dakle, od svega 92-ke, znači sve ljudi koji su bili okupljeni tada na toj, na Laguni, su otprilike sa svih strana doneli ono što je bilo najbolje na njihovim radiostanicama. I stvarno smo bili dobra ekipa i šteta što je taj radio ugašen. Mada za one koji su vlasnici radiostanice, ako će se baviti legalno svojim poslom, radio je jako skupa igračka. Dakle, to je ono što je problem, što su tu male plate i za ljude koji rade na radiostanicama, a mala i zarada, ukoliko se legalno bave svojim poslom, mala i zarada od radiostanice, to je više onako postala posljednje vreme i tekako skupa igračka. Da, što kaže, skupa za održavanje, nije jednostavno uklopiti tu, da kažem, finansijsku konstrukciju, a i samu ono inicijalnu ideju radi. Kako, to što si rekao, ponedjeljak, sreda, kakav je bio tad format, u smislu kad se emitovalo, su to bili ti termini, ponedjeljak, sreda, na radiju dok si bio?
Ne, to je išlo svaki dan. A svaki svaki dan. radni dan. Dakle, nije išlo vikendom, svaki radni Da, dan. da, I to otprilike, menjali smo to. Nekad je trajala emisija i po dva sata. da. Dok sam na Indeksu radio, to je trajalo dva sata, s tim što je imalo više, muzike. Znaš, prosto kad traješ dva sata, onda nemaš toliku količinu govora. Malo, Da. Da. ono, išlo se posle svake druge pesme. A kad sam trajao po sat vremena, onda sam išao pesma ja, tako da je otprilike bilo ono, pola priče, pola muzike. Tako da to je bio neki format, ali kažem ti svaki dan, svaki radni dan uživo i to je nešto na što su ono, slušalci navikli. Tu sam ja u isto vreme, znaš, ono, kad god naiđu na neki problem, na neko pitanje koje ne znaju odgovor, onda zovu mene i onda ja to pritiskam sa svih strana. I i rešavamo probleme. Mislim, lepo je to, znaš, ovim poslom ne možeš da se baviš ukoliko ne voliš. Dakle, uopšte novinarstvom to je lep posao, ali prilično slabo cenjen. Doduše ima i ovde svega i svačega, dakle svako je počeo u jednom momentu novinarstvo je postalo socijalni ventil, znaš, ono kao što je bilo 90-ih, kogod nije mogao da nađe posao, išao da taksira. Da. Tako je u jednom momentu 2000-ih otprilike novinarstvo postalo socijalni ventil, pa onda kad završiš gimnaziju, ne znaš šta ćeš, kao ajde idem da, da se bavim novinarstvom. Tako da kao i svakoj struci, mi sada živimo proizvod 90-ih. Dakle, to je ono što si imao, tad si školovao vozača autobusa, tad si školovao doktora, tad si školovao nekog profesora, sad su ti profesori došli, ti doktori su došli da nas leče, pa sad kako nas leče ili kako novinari prenose informacije, da li traže s jedne i s druge strane mišljenje. Doduše, sad je teško doći do ukoliko si kritički nastrojen prema vlasti, teško je doći do bilo kakvog odgovora. Znaš, ja insistiram da odgovor bude i ne. Ili, samo da dobiješ. Samo da se oglasi, da. I to je ono što recimo što sad je, kad sam ja počinjao emisiju, tad je, bile su demokratske promene, dakle, bilo je još vlada Zorana Đinđića, pa posle toga, posle njegovog ubistva, nastavili su demokrate. To stvarno, ne mogu da grešim dušu, bili su jako otvoreni za razgovor i kad god bi znali su, uvek se setim pokojnog predsednika opštine Zvezdara, Milana Popovića. Znači, on je bio svetao primer kako ti možeš pod navodnicima da zloupotrebiš mediji ukoliko si dovoljno pametan i ukoliko znaš koliko mediji može da ima koje je to oružje. Recimo, šta je on uradio? On je svojim podređenima u opštini na neki način sugerisao, naredio, ajde, da slušaju moju emisiju. I šta se meni, recimo, dešavalo? Mene zove čovjek sa Zvezdare i predstavlja neki problem. Ovi već na veću, na opštinskom veću imaju sastanak, slušaju moju emisiju i sa opštinskog veća mi se javlja predsednik opštine ili neko koji je zadužen za tu priču i mi faktički u 5 minuta dobijamo problem, pričamo o problemu i rešavamo problem. Dakle, šta hoću ti kažem, znaš, kad neko zna na pametan način da zloupotrebi pod navodnicima medije, onda to možeš da okreneš u svoju korist i da budeš onako jedan odgovor na vlast koja je na usluzi građanima, a ne da zatvoriš alter i da kažeš ti si tu niža rasa. Da, ovako je on iskoristio, da kažem, i tvoju platformu za sebe. Apsolutno. A sada, nažalost, nema toga ili vrlo malo ima. Postoje nekoliko razloga za to. Prvo, na ta odgovorna mesta po lokalnim samoupravama, mislim, krećeš od lokalne samouprave. Da, to je baza. Tako je, tako je u suštini piramidalno do vrha vlasti. Dakle, ti imaš ljude koji nisu stručni za posao koji obavljaju, partijski su podobni, klimaju glavom, dižu ruku i to je osnova za kako ti ulaziš u neku opštinsku vlast. Dakle, apsolutno i oni ljudi koji su stručni ne iznose svoje mišljenje jer zbog toga mogu da nadrljaju na poslu kojim se bave. I onda ti te ljude koji su, a ja sam insistirao na takvim ljudima, dakle, meni nije bilo bitno da mi u emisiju dođe ministar kad on nema pojma, recimo, ministar građevine da mi priča o urbanističkim planovima, a čovjek je niti te struke, niti zna uopšte toga, nego mi je bilo da mi dođe
u goste, ne znam, državni sekretar koji je po struci neki urbanista, završio arhitektonski fakultet i tome slično, da ja onda mogu da njega prosto da izvučem informacije iz njega one koje su bitne građanima. Znaš, kad ga ja pitam šta mi je neophodno za građevinsku dozvolu, da on to ima u rukavu i da, ovaj, i da može da priča o tome. To mi isto, na primjer, dobra teza što si rekao za, za samo novinarstvo i bavljenje uopšte tim poslom. Jer ja sa strane gledam to novinarstvo kao, kako bi rekao, ono, stil života. U smislu, nema razdvajanja, ono, jednostavno dišeš to. Tako je. To mi je dobro što si, što si rekao neko izjavi ovaj, da, da ko ovde hoće se bavi novinarstvom, da je, da je na neki način mazohista, u smislu da, da mora bude svestan svega u što se upušta. Pa jeste, ja, ja vidim, znaš, dođu ove mlađe kolege, završi fakultet, dođu ovde i ono, pitaju me šta, kako da, ono, kako da se ponašam prema ovome, imaš li neke sagovornike to. I, i ja mogu, ali bukvalno za nedelju dana i čak i manje, da, da provalim ko jeste za to, ko nije za to. Mislim, to je u suštini koji svaki drugi zanat. Ono, ko, znaš, ti kad viš klinca koji šutira loptu, ti znaš da li će on biti fudbaler ili ne. Tako i ovo, znaš, da, da se baviti se novinarstvom, to moraš tako da živiš da, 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 da ono da vidiš svet oko sebe, znaš, jer, jer ono to su ono kao univerzalne neznalice ili univerzalna sveznalica, znaš, prilike, znaš, ti ne možeš sad da se baviš novinarstvom, baviš recimo, ne znam, usko si vezan za ekonomiju, a da te ne zanima, ne znam, tehnologije nove ili da, ne znam, da, da nemaš pojma o automobilima. Da, da, da nemaš širu sliku, da. Da ne znaš ništa o sportu, znaš, ono, prosto, ja, ja sam neko ko, ko primećuje stvari koje drugi ljudi ili većina drugih ljudi ne primećuje, to ih ne opterećuje, znaš. Mene, recimo, ja dok vozim automobil, ja perifernim vidom, ono, primećujem svo smeće koje je pored pored ulice, ne znam, primećujem zastakljene terase koje ono su ruglo te zgrade, razumeš, zato što, znaš, mislim, tako neke stvari, ono, da bi se bavio ovim poslom, ne možeš da budeš, ono, znaš, da, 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 da te svet pored tebe ne interesuje. Moraju da ti interesuju i neke stvari za koje tebi nisu bliske, znaš, koje te, ono, ovaj, znaš, evo sad ove nove, nove tehnologije, pa kao, znaš, neću da imam društvene mreže. Ok, ne moraš da ih imaš, ali bar se informiš i kako to funkcioniš, da, šta je to TikTok, šta je... O čemu se radi, da. Znaš, misliš, šta je Instagram, šta da, je ono. Imam ćerke koje su sad u tim godinama, ovaj, i, znaš, preko njih kao pokušavam da, da nešto kao da, da uđem u taj njihov svet, ali, ali znaš, ne, sad ne mogu da budem kao one, znaš, ali prosto ne mogu da se isključim u potpunosti, jer ne znam šta je, šta je njihov, kako oni kažu, talk about. Da, da. A ne, to, to mene stalno intrigira, jer mislim da, da, da smo malo upali tu, tu zamku, kako bi rekao, isključivost. U smislu da ljudi kao isključe se iz nečega, kao, i, mislim, ta isključivost u smislu isključe se iz nečega, a i druga, druga dimenzija toga da su isključivi u smislu šta ih zanima. Mm-hmm. I onda mislim da, mislim da im u jednom trenutku sve to padne na glavu. Jer mislim da to neki balans treba naći u smislu ono, uzimati, da kažem, sve, ali opet filtrirati te informacije u smislu ne zadržavati u sebi, u smislu da ti ne bude to kao neki tag, nego jednostavno to da ti bude nešto, da kažem, neka informacija na osnovu koje ćeš ti doneti neke dalje odluke, a ne da se isključi u smislu kao ne zanima me, a sutra ti dođe to na naplatu. Ne, ali evo, to, to ne zanima me kad ta će ti doći na naplatu, znaš, prosto, jer gledaj, evo, samo pogledaj, mislim, to je taj generacijski jaz, znaš, nas su ove moderne tendencije i, i ta prava, ima, te, da me pogrešno ne shvatiš, ali ono kao prava dece, prava žena, prava ovih, prava onih, znaš, svi neka prava imaju, a u suštini o obavezama apsolutno niko ne brine, znaš, pođi od svog ulaza u zgradi ako živiš, dakle, ono, zatvore se, svi imamo blindirana vrata, svi se zaključuju za tih blindiranih vrata i to je njihov mikrosvet, drugo ih ne interesuje, znaš, i sad ulazna vrata zgrade mogu da budu otključana, može da bude prljav ulaz, mogu da budu razvaljeni poštanski sandučići, malo ko će u današnjem svetu uopšte da ga to
da ga to dotiče, da ga to interesuje, znaš. I onda recimo kao nema, ne znam, evo sad najbanalniji primjer, nema protupožarnog aparata u ulazu zgrade. I onda i počne da gori stan i šta ćemo sad, znaš, ono kao, ja, gde je protupožarni aparat? E pa da ste razmišljali na vreme da na svakom spratu ima po jedan, možda biste spasili čitav taj sprat koji je izgoreo, ne znam, sad pre neki dan na Karaburmi. Mislim, banalizujem stvari, ali... Ne, ali to je, znaš, suština kad se spusti na pojedinca, za mene je to suština. Upravo to, znaš, zato sam ja i kad sam kretao emisiju, još evo i dan danas, ja idem, znaš, obično emisije koje se bave problemima građana i uopšte bilo kojim temama da, koje se tiču društva u najširem smislu, one idu od opšteg pa eventualno ka pojedinačnom, znaš, a ja ne idem tako, ja idem od pojedinačnog ka opšten, dakle skup pojedinačnih problema daje rešenje, opšte rešenje, znaš. Tako da onaj ko sluša odgovor na određeno pitanje ili rešenje problema koje je njegovo lično rešenje, može ili je već bio ili će doći u tu situaciju da će ga isto to zadesiti, znaš. Pa onda otprilike, znaš, on dobija tu informaciju šta, kada, znaš, ono tipa, ne znam, postoje ljudi pitanje kako, primjer, evo sad mi palo na pamet, kako doći do povrata PDV-a za kupovinu prvog stana. Znaš, okej, ti sad možda ne razmišljaš o kupovini prvog stana, ali ćeš u jednom momentu doći u tu poziciju. Naćeš se pro tim pitanjem. Tako je, mislim, ono, ima hiljadu takvih stvari. Dakle, to mi je neka, ono, ja idem, kažem ti, od pojedinačnog ka opštem, a ne kao većina što ide od opšte ka pojedinačnog. Mislim, možda je to teži put, ali prosto tako sam, pojedinac mi je, ono, na prvo mesto. Da, fokus ti na to. Da. Pa ne, meni je to super pristup, baš pogotovo danas u smislu te, kako bih rekao, masovne produkcije svih mogućih sadržaja. I mislim da danas nema uopšte te neke, da kažem, kako bih rekao, ljudske konekcije da se izgubila. Ali pritom ne sad da plačem nad sudbinom ili to, nego to je jednostavno činjenično stanje. E zato su mi dobri ti primjeri, da kažem, tvoji. I bili su mi gostima i Marka Žvaka, oni se baš ono bave, ono, u smislu spuste se, ono, da kažem, na pojedinci. Da, to... super su momci. Da. Znamo se, stvarno su, ono, rade to na jedan malo iščešen način, ali da, u suštini ogoljuju problem, znaš, ono, prilaze mu, ono, ulaze u srž određenog problema. Odlično to rade, stvarno. Da, pa to mislim da je to i dalje to što si rekao, da kažem, uslovno rečeno, svaki pojedinac kad je zadovoljan, ono, i ta šira slika izgleda bolje. Slažem se. Znaš, ali sve manje ljudi koji brinu o opštem dobru, znaš. Kažem ti, ljudi su postali strašno sebični, sebičan je čitav svet, kapitalizam je takav kakav jeste. Znaš, samo što ga mi u Srbiji živimo na jedan potpuno iščašen srpski način, a to je, znaš, ono, kapitalistička prava, a obaveze onako kao ako bi mogli da ih zaobiđemo, a da ne pominjem naravno i plate koje su ovaj, takve kakve jesu i uopšte standard takav kakav jeste. Ali to je očigledno nešto što, znaš, mi živimo tranziciju, mi je nismo prošli. I to ima svoj danak, znaš, samo što to kod nas ide prilično sporo, znaš, kod nas funkcioniše sve ono, dva koraka nazad, jedan napred eventualno, znaš, tako da to suviše sporo ide, znaš, to je ono što mene recimo frustrira, što se te promene strašno sporo dešavaju. Da. Ne, ali to, mislim, opet vraćam se na tu priču o pojedincu, jer pogotovo u tim nekim, da kažem sad, svjetskim tendencijama, jer mislim da smo se negde ono i zarobili u smislu tim svim kretanjima, praćenjima, ovo ono, ne znam sad, dešavanja, lupić sad Bliski istok i to, a na kraju dana što ti kažeš nemaš protivpožarni aparat u zgradi. Mislim da su ljudi, malo, ali opet što ti kažeš, to sam negde čuo da je to, mislim, od Veljka Lalića. Veljko je sa mnom razred išao inače. E, zajedno smo u razredu bili. Da, gimnaziji, četvrti. To sam čuo od njega na kontu ove tvoje priče što si rekao za ono, za te ostatke 90-ih i ono, to što je ostalo iz tog vremena. Jer to ono što je on rekao, da ne znam, sad neka redakcija od 20 novinara 17 se bave spoljnom ono, rubrikom, jer ne smeju da začešu u tom trenutku šta se dešava. I onda mislim, mislim da je ljudima odatle ostalo ono, ono da se bave svim mogućim kretanjima, a da pojedinac se izgubi u toj kakofoniji. Pazi, evo ti recimo primjer kod mene u kraju, to je ono stari Cerak tamo,
postojila su, mislim, opet ti banalizujem stvari, ali hoću da ti kažem kroz te primere kako to funkcioniše, a ne bi trebalo tako, znaš, ne bi smelo tako. Mislim da je odgovornost ključna stvar što u ovom društvu fali. Znaš, kad bi svako bio odgovoran za svoj posao da. I kad bi, ukoliko je neodgovoran, bio adekvatno kažnjen, a ne kažnjen iz budžeta svih nas. Znaš, ono kao, koji pronevere ministri određene stvari, nameste tender, ovo ono, i kao da. Budu uslovno kažnjeni nekom zatvorskom kaznom, a o novcu niko ne priča. Znaš, ili ako plaćaju to iz nekog zajedničkog budžeta, kad bi on to platio od svoje plate, dakle, kad asfaltira ulicu, pa kad bi došao neki nadzorni organ i rekao, ok, druže, ovde si ukrao centimetar asfalta, a to je ne znam koliko stotina hiljada evra u ovoj jednoj ulici, ajde, sad ćeš ti meni lepo narobiju i sad ćeš do kraja života da mi otplaćuje tih 100.000 evra, pa da vidiš kako ne bi bilo krađe, a znaš, ali ovde je prosto lopovluk je toliko ušao u sve i korupcije u sve pored društva da ćemo se mi, nažalost, toga jako, jako teško ratosiljati, znaš. Evo ti još jedan, recimo, primjer. Kod mene u kraju, kažem ti, na Starom Cerakom postojale su neka tri kedra. Da. Sad će to možda smešno zvučati. Jedan je bio suv od pre 20 godina. Njega su isekli zato što ono je stvarno bio već krenuo da padaju ogromne grane. Drugi u sredini je počeo da se suši leva strana, treći je bio još uvek zelen. I ja podnesem prijavu u opštini Čukarice da oni to iseku. Oni kažu nije naša teritorija, to je nešto polo privatno vlasništvo, polo državno držne, da ono ne možemo da ustanovimo na čije teritorije. Ono, i to drvo stoji, znači te grane padaju na ljude, na parkirane automobile, ono. I ja uzmem i dopisujem se s njima jedno 6 meseci. I onda fotografije im šaljem, video snimke, kako to, na šta to sve liči, tako dalje. Dok jednom nisam poslao i predsjedniku opštine i načelniku građevinske inspekcije, poslao sam im jedno pismo gde sam rekao, ok, kada bude to drvo palo i ubilo neko dete koje ide tu u školu i blizu je stanica autobuska, ja podnosim, ja imam svu dokumentaciju o vašem nečinjenju, ja protiv vas podnosim krivične prijave. Mi smo otišli tad na more, sećam se, kako su se vratili sa mora, sve to bilo isečeno. Znači, mora, znaš, prosto te odgovornosti, to je ono što fali i dok to ne bude, znaš, na taj način funkcionisalo, ne znam kako ćemo napred. Da. A to što si rekao na konto do povloka, to sam negde pročito, to je dobra teza. Kao lopovluk je postao rasprostranjen onog trenutka kad smo sa tim, kao da je neko ukrao, zamenili i počeli da govorimo kako se snašao. Pa da. Znaš, ono, kažem ti, imam dve čerke. Ja kao, izvini, sad napravio neko ko radi, da kažem, odgovore ili nešto. On je maltene kao naivčina, kao bio je u poziciji, a nije sebi obezbedio, znaš. Jeste. Znaš, mislim, ono, živiš u vremenu kad je sve šareno, sve lepo, Instagram, ljudi se slikaju, ja vidi onaj tamo kako skače sa nekih slapova, ne znam, vidi gde je bio. Jede, da. Da, i sećam se, prošle godine smo bili ministarstvo, to jest ambasada Turske u Beogradu organizovala neko promotivno putovanje gde oni promovišu zimski turizam u centralnoj Turskoj. Da. I osnovno putovanje je bio taj RGS Vulkan na kom je ski staza gde su Francuzi zajedno sa Turcima napravili zaista ono, super priču. I sad zašto to pričam? Deo tog programa je bio, idu novinari sa svih strana, ono, istočne Evrope, ne znam, bilo je čak i iz Irana neki ljudi, neki blogeri, ne znam. Da. Kako se to sad sve kaže, uglavnom bili smo u Kapadokiji. Da. I fotografišu se ljudi u Kapadokiji, ako si u balonu, ti možeš da fotografišeš samo tu visinu i balone oko tebe. Dakle, ti ne možeš da ti neko drži balon sa strane i da ti vidiš taj krajolik, znači to je prosto nemoguće. I ja posle vidim većina tih ljudi koji su kačali te fotografije na Instagramu, to je sve montaža bila. Dakle, ljudi promovišu ono montažom, promovišu ovaj, tako da... Promovišu nešto gde su bili, da. I onda imaš s jedne strane tu priču, znaš, kao sve šareno, sve je lepo, vidi kako ovi ljudi žive, a onda imaš kao, zašto ja to ne mogu, znaš, sad aj ti objasni nekom koji ima sad 18-19 godina i ko kreće u život, kako taj neko ima, a ti to ne možeš da priuštiš, znaš. Ovde, ako ćeš se baviti svojim poslom pošteno, da
ne kradeš ili da nisi na nečijoj česmi zarad nečega, pa čak i u novinarstvu, ti ćeš biti ispod nekog prosečno normalnog evropskog života. Dakle, ti ćeš biti na nekoj ivici, nazovi, egzistencije, jer ako ne znam, ako uzmem u obzir da ako je ono luksuz da danas imaš automobil, da ideš automobilom na posao, onda ja ne znam ono, da li živimo u 19. ili 21. veku, znaš. Tako da, ne znam, mogućnosti su jedno, znaš, a pošten rad je drugo. Da. Nadam se da će to jednog dana krenuti da se ceni, ali kako sad stvari funkcionišu, ne znam kada. Ne nazire se. Ne nazire se, da. Pre će biti da ćete svi vi mladi da zapalite odavde. Za kraj, to volim da pitam ono, goste da preporuče neke knjige koje ili koje trenutno čitaju ili koje su ostavile na njih jak utisak. Znaš šta, ja sam počinjao tri knjige i tri knjige sam završavao ono u prvoj četvrtini knjige. Nešto u posljednje vreme nemam sreće sa knjigama, ali čuo sam dobre, nisam počeo da je čitam, planiram, čuo sam Milena Marković nova knjiga, da je to stvarno jako dobra knjiga. Eto, to je recimo možda preporuka najnovija knjiga Milene Marković. To je možda nešto što ću uzeti sledeći slobodno vreme koje uhvatim da čitam. Super. To je to. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Znam da si... Nema na čemu. Da si, što kaže, sa rasporedom u škripcu, tako da stvarno mi znači. Evo sutra, sutra ako mogu da najavim, sutra snimamo, to se emituje četvrtkom, sutra snimamo podcast tema će biti ponovo Košutnjak. Dakle, sa tom temom sam krenuo, kad je krenuo podcast, to je bila prva emisija, Dejan Ivanović iz Bitke za Košutnjak je bio gost, sutra on je ponovo, dakle, sutra je 51. Emisija i ponovo nam je tema Košutnjak, pošto kako sad stvari stoje, to je sledeća zelena oaza koju će urbanisti i urbanistička mafija da pokušaju da oduzmu od Beograđana. Tako da, eto, to je poziv za ljude da gledaju i da slušaju u suštini. Da, da. A kad si rekao sutra, to utorak? Tako? Sutra se snima, dakle, utorkom se snima od 3 do 4, a emituje se na portalu nova.rs svakog četvrtka negde oko podne. Da, a na ostale mreže, na YouTube i ostale mreže ide subotom. To. Ništa, hvala ti puno i... Hvala tebi. Na vezi smo. Ajde, želim ti uspjeti sa podcastom, da imaš mnogo interesantnih gostiju i da, naravno, što više pregleda. Biće. Hvala ti puno, vidimo se, čao. Hvala tebi, pozdrav, čao.